Kristijan Golubović otkrio je da je Aleksandra Nikolić prevarila Dejana, te da je bila bliska s njim. Uhvatio sam Alex za S, a drugom za D, kao ponićima. Ono, utičnica, zabodeš papušiona, kamiona. Rekla mi je da drhti od plesa, da nikada to nije osjetila. Čuvao sam je. Nisam hteo ništa da kažem, iako sam se sprdao. Gledam je kao jadnicu i mučenicu, jer je nju život naterao na neke stvari. Uvek sam je štitio jer mi je žao, ona to zna. Rekao je Golubović, pa šokirao priznanjem. Juče mi je došla da joj sredim usta, dotakao sam je, nije izmakla. Moj dodir je magičan, vatra. Nije se sklonila, a ima dečka. Rekao je Kristijan. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja.